Idemo mi da vidimo kako to izgleda kada se spoje i moda, i umetnost, i tehnologija. To znaju naši naredni gosti koji su u niskom startu pred sutrašnji događaj pod nazivom Carbon Era. Kalemegdan će na petak 13. Nije Kalemegdan. Je promenjeno. Promenjeno. Ja sam išla na to petak 13. baš me briga. Međutim, izgleda da je petak 13. zaista... Petak 13. Dobro. Tako da smo juče morali da prelomimo da to ipak bude za svaki slučaj hangar. I to je stage 1, zato što je ozbiljan projekat koji je mesecima pripreman i sutra kažu da će biti oluja. Možda je to oluja zato što sam ja rekla da će biti poslednja revija. Pa to je 100% oluja zato što ti rekla da će biti. Ali hajde, molim te da se zadržimo malo na tome, Verice, pošto ovo nije sve jedno. Dakle, ja mislim da ne postoji uspešnija naša kreatorka, da ne postoji naša kreatorka koja se više dokazala u inostranstvu. Ja ne znam da li je neko šetao svoje modele španskim stepenicama, ja ne znam da li je neko dovodio na svoje revije svetske top modele, zaista ne znam, poštujem ako jeste, ali ne znam. Kako sada poslednja revija? Oproštajna revija. Mislim, ja nikada nisam rekla da je to oproštajna revija. Juče mi je baš Danica rekla, kaže, prekjuče, kaže, jao, kaže, što si tu tako rekla, zlokobno zvuči. Ja kažem, ne. Ja nikada nisam rekla poslednje. Ja sam rekla, neću više u Srbiji i u Beogradu praviti modne revije. A to ne znači da neću u Parizu, to ne znači da neću u Milanu, to ne znači da neću negde na drugom mestu. I ne znači, što je najvažnije, da se nećeš baviti modom. Taman posle, pa to je prosto svako ko mene zna, zna da je to nemoguća misija. Paco Rabanne, ja mislim, do 101. godine radio, a pošto ja ulazim u drugu polovinu svog stvaralačkog ciklusa, što će reći sledećih 40 godina. Dobro. Imaćete vi što šta još da vidite, doduše ne na ovim prostorima. Šala na stranu, nisam se od mode umorila. Ja sam se umorila od pogrešne interpretacije ove mode. Ja sam se umorila od nekih virtuelnog nekog sveta u modi, od... nemanja apsolutno nikakvih kriterijuma i ozbiljne kritike. Sa Jasminom Sanader, pokojnom, je otišla poslednja osoba koja je bila kompetentna da dođe i da iskritikuje kolekciju. Jer ja nemam inspiraciju ako ja napravim kolekciju i nemam u publici nikoga ko će ali zaista bez imalo sujete, zlobe, nego realno da kažu, svaka kolekcija ima nešto što nije dobro. Nijedna kolekcija nije savršena. Jer to kada vam kažu da nešto nije dobro, to je inspirativno. Onda idete dalje. Na tome radi se da popravite. Jeste. Osim toga, apsolutno ne postoji tržište. U smislu, ako nas je tržište po ciljnim grupama. Neću se pominjati profesije. Ovo zanimanje se oblači tu, ovo zanimanje se oblači tu, znači ovo zanimanje se oblači tu. Sve su kružoci neki, razumete, s jedne strane. S druge strane, ti si sama rekla malo pre, tu je bio španski trg, tu su bile po celom svetu revije. Tu su bile pre svega tematske revije koje su bile i edukativne. Ti nikada nisi, osim ako nisam platila jednom u jednom modnom časopisu, neću sad i mene pominjati, ti nikada nisi videla reprezentativno predstavljen moj model sa modne revije ili iz kolekcije ni u jednom modnom relevantnom časopisu. Prema tome, da me neko ne shvati pogrešno, ti si imala predstavljanje jednog vrlo, ajde da kažemo, bitnog časopisa u našem regionu, izvinjavam se. Ja svakako ne idem po događajima, ali malo je neukusno ne pozvati nekog koji ima 40 godina karijere i koji je napravio takvu karijeru. Znate što je malo neukusno? Što smo mi odmah počeli razgovor sa vama bez da vas predstavimo, Verica Rakočević, što se ima jasno, nego imamo gospodina... Sad ono, naše goste ne treba ni predstaviti. Ali imamo jednog gospodina koji nam je na video vezi, pošto smo danas na relaciji Centar Beograda Avala, ukoliko ne grešim, umetničko-emotivni dvojac. Opa, nije ni sam gospodin Veljko Kuzmanović ovog jutra. Veljko Kuzmančević je 10:50, moj Veljko, praštaj. Da li ste vi spremni za ono što nas čeka u hangaru? Rano je, pa vam je teško da nabodete prezime, ali sve okej, navikli smo.
Kakva je situacija, da li se spremno? Sunčanog Novog Sada. Sinoć smo završili prvi deo probe. Maestro Stefan Zekić i ja od jutra spijemo kafu i malo odmaramo, pa popodne nastavljamo probe orkestarske. I šta se onda vas očekuje u narednih 24 sata i više? Kakav je sad taj spisak obaveza? Evo, juče smo radili do kasno, bila je interesantna dinamična proba. Ono što me posebno raduje, ja sam prvi put na ovako zaista interesantnom projektu. Jako se radujem zbog toga, sedim vrlo ozbiljnim orkestarskim zvukom i sedim sastavom koji je mladih ljudi koji je pun entuzijazma, koji nadam se da ćemo uspjeti sutra da prenesemo i auditorijumu, ja sam siguran da hoćemo. U jednoj onako vrlo interesantnoj inspirativnoj muzici, jednog rapsodičnog tipa kako je napravio Veljko, tako da eto, svi uživamo u procesu i za sada sve teče po planu. A sad je meni zanimljiv taj naziv Verice, Carbonera. Reci nam, zašto Carbonera? U stvari i Veljko sa svojim saradnicima i ja sa svojom kolekcijom i sa svojim saradnicima, mi smo samo deo projekta koji se zove Carbonera. I evo, ja sam dugo godina na sceni i nisam imala prilike da vidim da se jedan brend predstavlja tako što će na neki način biti i mecena umetnosti, predstavljajući svoj brend. Da će spojiti emociju koju daje muzika i stil koji daje moda i tako targetirati svoj proizvod kao, bez obzira što su to nove tehnologije, gde, mislimo, nove tehnologije su bez emocije, ne, daće tom novom proizvodu, karbon proizvodu, daće i emociju, daće i stil. I to, za mene je to fascinantno, jer sat vremena ozbiljne muzike sa jednim zaista fantastičnim simfonijskim orkestrom iz Novog Sada sa maestrom Zekićem daje jednu ozbiljniju notu tom brendu. A ja sam se potrudila sa svojom kolekcijom da negde to kao slikovno dopunim, ajde, ako tako mogu da kažem. A koliko je to za tebe izazov? Jer ti si jako poznata po tome što ćeš često se osvrnuti unazad, pa ćeš izvući iz naše tradicije ono što je najbolje. Pa evo, poslednji put smo se dopisivale ti i ja kada su bile te naše uniforme za olimpijske igre, kada sam rekla, bože, kako bi tek izgledale da si ih ti radila. Ali, ne, zaista, bilo je tako. To je nemoguća misija. Mi pamtimo tvoj jelekt na Slobodi Mićalović, kada stoji... Pamti ga i Monika Belucci. Pamti ga i Monika Belucci i primetila ga. Pa u Rimu, na nedeljama visoke mode, gde su svi srpski zanati bili predstavljeni 5 puta. A opet, evo nas sada, u 2024. mi pričamo o tehnologiji i o Carbon Eri. Dakle, kako ti to doživiš kao umetnica? Pa ja sam, meni je to bilo jako inspirativno, zato što za film Casablanca sam jako emotivno vezana. I desilo se slučajno dok je Veljko bio na putu, a ja prazna posle Göteborga kad je inspiracija u pitanju i samo vidim ide Casablanca. Dobro. I tu mi klikne u stvari da to može da bude fantastičan spoj nove tehnologije, zamišljamo robote koji idu, zamišljamo i modu na neki način tako. I onda sam ja otišla u 45. godine kada je film Casablanca snima. Nadam se da nisam pogrešila, koja sam, izvinjavam se, ali je to taj period svakako. I htela sam u stvari da tom proizvodu, kroz svoju kolekciju, dam suptilnost, dam ženstvenost koja je izgubljena, tako da ćemo imati i čarape sa šamom, i lepe šešire, i lepe rukavice, jer to je ipak 50 manekena, 50 izlaza. Ni malo nije bilo lako smisliti ceo koncept, da to ima smisla, naravno, i da to ispuni temu. A ja sam prosto, naravno, znate, najgore je kad dizajner napravi kolekciju inspirisanu kinom i napiše kineska slova. A to se uglavnom dešavalo i to kod vrlo, vrlo pozicioniranih dizajnera. Tako da sam ja ovde malo filozofski prišla celoj stvari, odnosno dala tu lepotu, dala tu senzualnost žene, gde sada sam prenela i rekla, bez obzira što je ovo robot, bez obzira
imam u sebi senzualnosti, imam u sebi emocije. Da, neke tako, stvari se ne gube, je li? To je pojel. Neke stvari, ne, emocija... Moda je promenljiva, reče Saint Laurent, ali stil je večan, tako da... Nažalost, nema više vremena, ali imam samo toliko još 30 sekundi da pitam ovaj dvojac koji nam se javlja iz Novog Sada, ako su i dalje tu sa nama. Slušamo sada ovaj Vericu, slušamo 50 manikena, sve zamisli i želje. Da li je lako pratiti Vericu Rakočević? Ona nikada nije imala mira da ima normalnu reviju, ali tako da kažemo, izađu manekeni, predstave modele, nego stalno je neki događaj. Ja sam pomislio već da mi nismo više u programu, ali ako smo u programu, verujem da smo mnogo lepi, pa da nas samo ne gledate, da vam i nešto još kažemo. Suština je ovaj... da mi ne pratimo nikoga, mi razgovaramo o projektu na kome se nalazi koncert Simfonijskog orkestra i revija. To je zajednički projekat. I druga vrlo važna stvar je da u vremenu industrializacije i IT tehnologija koje se razvijaju neverovatnom brzinom, vrlo je značajno i vrlo je važno, a ovaj projekat to pokazuje, da je moguće ljudima koji žive nekim drugim načinom života i koji su iz tog sveta približiti orkestarsku muziku i prosto na takvim događajima kao što je promocija brenda Carbonera napraviti jedan umetnički doživljaj i imati u stvari jedan kulturno-umetnički program. Da to ne mora uvek da bude sajamskog oblika. Tako da je ključna stvar i suština je u stvari običnom čoveku približiti umetnost, približiti mu zvuk simfonijskog orkestra, jer ljudi nemaju baš običaj i naviku često da odlaze i slušaju ovaj. A i ovaj program koji je malo komercijalniji, koji je pitak, pa će publici biti jako interesantni. I da ponovimo još jednom, Hangar, petak 13. Hvala vam najlepše, želimo vam mnogo. Tako je, hvala vama. Još jedna rečenica samo. Vidite koliko je teško kada dva umetnika rade. Mogu da vidite. Super je ta vaša priča o modi. A ja i moja muzika. Sve smo shvatili. Sve smo shvatili. Hvala mnogo. Vidimo se ubrzo ponovo.